Ne kupuju same svoje piće, mislim da je to mnogo šmekerskije. Živimo u svetu gde je devojčicama uzor Mini Mercedes. Da li je potreba neki dodatni komentar? Ja mislim da stvarno nije. Ribe, kopirajte me i sve će biti bolje mesto. Pesme Mimi Mercedes slušaju tinejdžeri na malim maturama. Njene stihove ubacuju u pismene radove iz srpskog, pa je jasno da ima veliki uticaj na njih. Kako klinke treba da se ponašaju, Mimi im poručuje kroz svoje rime. Evo u čemu bi pre svega trebalo da se ugledaju na nju. Mislim da bi trebalo od mene da preuzmu stav. Pre svega čvrstinu stava. A to kakvi će njihovi stavovi da budu, to je ono što one treba same da osmisle. U novoj pesmi poručuje devojkama da biraju društvo sa kojim izlaze i provode vreme, jer je tačna izreka s kim si takav si. Zbog toga se ona ne odvaja od svojih drugarica. Da li devojke treba da prihvataju ako im neko pošalje piće? Ne, baš apsolutno sam protiv toga. Ne kupuju same svoje piće, mislim da je to mnogo šmekerski. Da li bi devojke trebalo da psuju? To mi je isto kao jedna od stvari koja je totalno normalan deo svakodnevnice. Mislim da nije strašno, a devojka psuje, eto. Kad je okej psovati? Uvek. Devojke bi trebalo da treniraju i da vode računa o svom izgledu, ali to ne znači da su štikle obavezne. Naprotiv, Mimi smatra da su patike savršene i za noćni izlazak i za upoznavanje sa momkovim roditeljima. Štikle su okej samo za teretanu. Stvarno je dobro jer se mnogo bolje isteže zadnja loža kad si naštikla. Bolje si zategla. Da li je okej da devojka bude nagruvanija od dečka? Ja, mislim, meni je ovako lepše da nekako pratimo jedno drugo, da on u tom muškom kontekstu bude veliki kao ja u ženskom. Osetljiva tema za svakoga je stupanje u seksualne odnose, ali ne i za Mimi. I tu ima jasan stav. To su stvari koje se menjaju od situacije, od osobe do osobe i to moraš sam da osjetiš i da proceniš. Ne treba ništa forsirati i mislim ne treba forsirati ni ulaženje u odnos, ni odlaganje odnosa. Mislim da je sve što je previše isforsirano baš loše. Izgleda da je Mimi konzervativnija nego što se čini na prvo slušanje. Šta vi mislite? Za Mondo TV, Marija Atanasković.